ljudi, trenutno snimam pored prozora, a trenutno napolju grmi i pada kiša, iako ne znam koliko je to pametno, nadam se da se neće čuti u videu. Ako se pitate zašto ovo proglašenje pobednika kasni, pa iz dva jednostavna razloga. Prvi je taj što sam bio na kampu i nisam mogao da gledam videe, pa mi je oduzelo malo vremena da ih sve pregledam i odlučim ko će biti koje mesto, jel te? A drugi razlog je taj što mi jednostavno mrzelo da snimim video. Ali evo me konačno, da me ne bi odrobijali zato što još više dužimo ovo već previše odugovlačeno proglašenje pobednika, hajde da krenemo na video. Tamo živi moja jedina, vozi me na pale preko ledina, tamo živi moja jedina. Pre nego krenemo želim da spomenem jednog lika koji je bio na ivici da uđe u ovo top 3 videa koji su mi se najviše svideli, a to je Kazuaki. Kazuaki nije uspio da uđe u top 3 jer jednostavno nisi imao srca da likove koji su radili videe koji su bili apsolutno vezani za anime stavim ispod njega, ali jednostavno mislim da Kazuaki nema šta da kaže vezano za ovo jer jednostavno lik je napravio njegov jebeni video za moje takmičenje koji je gledaniji nego cijelo moje takmičenje, tako da ne znam o čemu treba da pričamo i svakako ovim mu dajem veliki shout out i ko želi da se nasmeje, slobodno neka posjeti. Sad još želim da se zahvalim svima koji ste učestvovali, a mi hajde da krenemo na pobednike i naravno nagrade. Prvo ću krenuti sa objektivnim mestima kojih je zapravo bilo 3. Nisam ih poređao po tome da li su bolji jedan od drugog, već onako random. Objektivne mesta zauzeli su Mata, Đuka i Balkanski Susano. Jednostavno, ova trojica su snimila jako zanimljive videe koji ipak nisu ušli u top 3 mesta, ali to ne menja činjenicu da su oni bili jako dobri i objektivno vjerojatno najbolji na takmičenju. Sad ne želim mnogo da serem jer mi se žuri iskreno, tako da ćemo se odmah baciti na davanje pravih top 3 mesta, a zadesilo se da sam dodao još jednu bitnu stvar za drugo i treće mesto koja će možda njima odgovarati, a ako ne i za to imamo rešenje. Dakle, treće mesto je zauzeo lik za kojeg nisam verovao da je onaj isti lik kojeg sam poznavao, reč je o kanalu Dovla. Ovaj lik je zapravo napravio video baš onako kakav volim da gledam. Iako sam znao za sve ovo, za razliku od ovih objektivnih mesta, mi je video jako držao pažnju jer mi je i naravno Seven Deadly Sins jedan od omiljenih animea. Reći ću kasnije za ono pravilo koje sam želeo da dodam za drugo i treće mesto, ali svakako želim svima da kažem da treba da posjetite ovog lika jer je previše underrated anime youtuber i smatram da zaslužuje mnogo više podrške nego što mu je pružena. Drugo mesto je zauzeo lik koji me je previše iznenadio, a to je bio Lexi. Lexi je youtuber koji mi je najavio da će biti činjenica, međutim, oko toga sam bio pomalo skeptičan, jer naravno nikome ne bih dao da pobedi sa činjenicama. Međutim, njegov video je bio baš onakav kakav je trebao da bude. Zanimljiv, čak sam i naučio dosta stvari iz njega, jer dosta o alhemiji ni sam nisam znao, pa me je ovaj video jako primamio da pogledam, a i čak sam ga mnogo puta rivočao. Jedina zamerka koju imam je ta što si mi malo spojlovao kraj, jer nisam baš dovršio ceo Fullmetal Alchemist Brotherhood, ali okej, posle onakvog videa sve ti je oprošteno, brate. I ono što sam hteo da kažem za Alexija i Dovlu jeste da pošto su njihovi videi ušli u top 3 subjektivno i bili su objektivno najbolji na takmičenju, oni mogu preuzeti svoje nagrade za top 3 ili one za objektivno mesto, tačnije kako njima bude odgovaralo. Tako da kada se odluče samo neka mi se jave na Instagramu koji ću ostaviti na kraju videa. I na kraju pobednik cijelog takmičenja je... A mi se vidimo u nekom narednom još usranijem videu, a do tada veliki pozdrav. Šalim se, naravno, pobjednik cijelog ovog takmičenja je jedan jedini Kornjača. Bez pogovora mogu da kažem da je naš brat Kornjača napravio video baš onakav kakav ja volim da vidim. Znam da je na neki način iskopirao Mivea i Himija, ali meni je to okej, jer oni su im bili jedini youtuberi koje sam baš gotivio od naših domaćih. Užitak gledanja ovog videa ne mogu sam da vam dočaram, tako da ćete sami morati otići i pogledati video. Kornjača je također jako gotivan youtuber i voleo bih da ga svi nakon ovog videa posjetite, da vidite zašto on zapravo uzeo prvo mesto. Za sve nesuglasice i sve što imate da kažete o takmičenju mi se javite dole u komentarima ili možete na Instagramu na kojem mi trebaju da se jave pobednici da preuzmu nagrade vaki.senpai. A ljudi, to je bilo to, mi se vidimo u nekom narednom još usranijem videu, a do tada veliki pozdrav ljudi.